BMW GS nije motor samo za kafu do grada. Ovo je mašina za ozbiljne kilometre, za duge ture, za putovanja gde ne znaš šta te čeka iza sledeće krivine. A kada kreneš na takve puteve, jedna stvar mora da bude sigurna, a to je navigacija. I sponzor današnjeg videa je po treći put na ovom kanalu kompanija CarPuRide. Bili su dovoljno ljubazni da mi pošalju najnoviji model njihove navigacije 602 BS Pro, pravljenu baš za BMW motocikle. Znači evo, ovako je stigla kutija, sve to lepo bilo upakovano. Ajde da vidimo šta se krije u kutiji. Znači to je model 602 BS Pro. Naravno, tu je navigacioni uređaj, lepo upakovan bezbedno. Evo kako izgleda, boga mi, ima neku svoju težinu. I u kutiji još imamo samo uputstvo za upotrebu. Znaju oni da su BMW vozači pomalo razmaženi, kao što sam i ja, tako da nema dodatnih kablova, sve je kompaktno. Uređaj lepo izgleda, ovo je uređaj od 6 inča. Ovde ima mesto za TF karticu, da stavite svoju muziku da slušate ili da updateujete softver, dugme za paljenje i gašenje ekrana i ovde ima ulaz USB Type-C, znači možete da položite kući na punjač i da konfigurišite uređaj u sobnim uslovima, ne mora da bude na motoru. A sad, hajde da vidimo kako se ovo montira na moj motocikl. Evo, montaža nikad lakša, ovi pinovi se gađaju sa ovim. Znači ovo je uređaj za BMW motocikl i ulazi direktno u ovaj BMW nosač navigacije. Dole, gore, klik, ovde se zaključa, izvučeš ključ i to je to, gotovo je. Uređaj je montiran. I evo sad imamo priliku da ga uporedimo s ovim starim uređajem od 7 inča. Evo kako izgleda ovaj od 7 inča, nešto je veći. Kad se montira ovako stoji ovde. Isto savršeno radi. Jedina mana ovom uređaju je bila što malo mi pokrivao ovde broj obrtaja motora kad sedim i višlim vozačima je zaklanjao pogled na kontrolnu tablu. To je bila jedina mana ovog uređaja od 7 inča. Zato su oni sad napravili ovako nešto manji od 6 inča i sad skoro i ne pokriva broj obrtaja motora. I sad kad smo ga prikačili, kako se startuje, dovoljno je dati kontakt i uređaj će automatski da se upali, dobija struju, vrlo lako se povezuje sa telefonom, nađeš Bluetooth, evo ga, CarPuRide, poveži, povezivanje, sačekaš malo i evo ga, povezan i automatski ulazi u mod za navigaciju. To sve ništa nije komplikovano, da vidimo u meniju šta ima. Naravno, podržava sve kao i uvek, WhatsApp poruke, Viber poruke, telefon, znači možete da koristite telefon, više ovde ja imam svoj telefonski imenik, sve to mogu da obavljam bez diranja ovog ekrana, sve pomoću ovog džojstika, naravno da podržava ovaj džojstik. Evo kako šeta po meniju, dok okrećem ovo, tako biram koji broj želim da pozovem. Znači podržava iPlay, ovo je za iPhone, a ja koristim Android Auto. Telefon može muzika da se sluša, SD kartica da se ubaci, ovde su razna podešavanja, sistem, Bluetooth, sve to ništa nije komplikovano. Interesantno mi je ovo. Pokazuje nadmorsku visinu. Evo, trenutno se nalazim na 77 metara nadmorske visine. I kompas ima. To nije loše, ja to koristim kad sam negde na planinama, čisto me interesuje baš da vidim kolika je nadmorska visina. Ovde se vraćamo na Android Auto. Ja za muziku koristim Spotify. Evo neka playlista.
nebitno. I sad kad pustim, trenutno se muzika čuje na telefonu, pošto je povezan s telefonom, ali kasnije kad ga budem povezao sa komunikacijom, sve će to da se čuje u kacigi. I ovde ulazimo brzo u mape, zadaš adresu, evo Vašar, Tresije, Rudnik, Kota, na primjer, evo Kota, 3 petice, počni i on te odmah vodi tamo. Sjajno izgleda, lepo se uklopi, deluje baš ono kao original da je došao uz BMW. Odlično se uklapa u ovaj BMW interijer, uz njegov kokpit, deluje kao da je fabrička navigacija. Evo i sa strane kako stoji ekstra. A najveća prednost je to što može da se rukuje uz pomoć ovog BMW joysticka, Wonderwheel-a. Eto, tu mogu i da pustim muziku. Evo, ovde okrećem, selektujem ga na muziku i stisnem play. I evo, čuje se muzika s telefona. Dugo kad držim levo, izlaziš iz ovog menija za mape i ulaziš ovde gde pokazuje razne podatke o motociklu, broj obrtaja, brzina kojom se krećeš, preuzima ukupnu kilometražu od motocikla, pamti zadnji put koji si napravio, evo meni 4000 km, to je onaj moj put iz Amerike, pošto sam ovu navigaciju nosio u Ameriku, ali o tome ćemo malo kasnije. Ovo je dnevni mod, ovde moraš da se klikne i uđeš sada u noćni mod. Sjajno, pritisak guma, prednja, zadnja, sve to radi, punjenje akumulatora, dobro, sad je motor ugašen pa zato ovako pokazuje i ne pokazuje pritisak u gumama. Temperatura motora, kočnica je više ovo žuto, to je prednja kad stisneš, a kad stisnem zadnju, pali se druga žuta, zadnja. I pošto ovaj motocikl ima onaj dual braking, tačno možeš da vidiš u vožnji kad se aktivira prednja, a kad se aktivira zadnja kočnica, što je sjajna stvar. Ovdje imamo još jedan meni, selektujem ga na informacije, kad kliknem tu, sve ovo radim pomoću joysticka, isto pokazuje prednja guma, zadnja guma, punjenje, range, koliko još kilometara mogu da prođem i pokazuje ovdje temperaturu motora. Evo još jednom, sve to selektujem pomoću ovog joysticka. Ovdje može da se promeni slika da bude bukvalno vaš motocikl. To se radi pomoću SD kartice i kad iz ovog menija hoću da izađem opet u mape, dovoljno je da držim 2-3 sekunde u levo i on se vratio u mape. Generalno nemam šta puno da vam pričam o ovoj navigaciji. Eto, ja sam bar imao 10-ak navigacija na testu i na recenziji i od svih tih navigacija koju koristim na svojim putovanjima, naravno, baš CarPuRide, jer mislim da je ovo u odnosu na cenu i na kvalitet najbolja kupovina, što se kaže best buy. Aj sad ću da obučem opremu, stavim kacigu, idemo malo na jednu probnu vožnju, da vam pokažem otprilike kako izgleda ova navigacija u vožnji, kakva je preglednost i sve ostale funkcije koje ona ima. Vidimo se za par minuta. Evo, obukao sam opremu. Idemo na probnu vožnju. Evo, seo sam motor, dobra stvar je kod ove navigacije, evo viš, telefon mi stoji ovde u tank torbi i dovoljno je da se prvi put povežeš sa navigacionim uređajem samo jednom, svaki sledeći put on će automatski da se povezuje, znači više sada telefon ne mora da diram. Evo, startovao se navigacioni uređaj, sačekaš 10 sekundi, trebao bi telefon da ga prepozna koji je ovde u torbici i automatski da se poveže i da uđe u mod za navigaciju. I evo ga, povezao se. Idemo da napravimo krug ovde po ovom selu. Preglednost je sjajna, više nego dobra. Dobro, danas nije baš nešto sunčan dan, ali verujte mi, i na sunčanom danu se sjajno vidi. Ima automatsko osvetljenje. Kada je jako sunce, ekran je svetliji. Kada uđeš u tunel, ekran se blago zatamni, što je super stvar, da ti ne smeta svetlost od navigacije u očima u tunelu. Evo, pomoću ovog joysticka mogu da selektujem, na primjer, da uđem u Spotify i ovdje imam playliste razne, mogu da izaberem nešto što hoću, evo, Aleksandra Prijović, Mix i da pustim. I ja sada u kacigi uz pomoć ove komunikacije, to je Ageas X10, i za nju treba da vam snimim recenziju. Zvuk čujem u kacigi. Isto tako, uz pomoć joysticka mogu da uđem u telefon, evo imam kontakte i mogu da izaberem koga ću da pozovem.
Iz tog menija isto mogu da izađem i ponovo da uđem u meni za navigaciju i sad pratim putovanje. Rekli smo kada dugo držim, dugo, 2-3 sekunde, izađem u ovaj meni zanimljiv gde mi pokazuje i brzinu kojom se krećem u kilometrima na čas, broj obrtaja, evo sad pokazuje i pritisak u gumama, malo sam preduo, prednja 2.7, zadnja 3, ali ajde, prednja treba da bude na 2.5, treba bi malo da je ispustim, punjenje akumulatora i to znači i evo ovo za kočicu, lagano kad pipkam kočicu pali se jedna žuta, kad pojačam i druga žuta, znači da se aktivira i zadnja. Ovde je stepen prenosa u kom se nalazim, trenutno sam u 3. brzini, čak pokazuje i pokazivače pravca, tako da vam nekad kada izađete iz krivine ne ostane uključen pokazivač pravca. I ovde iznad brzine ovo sitno je neki kao ugao obaranja, reaguje to, ali nisam siguran baš koliko je tačno. Znači CarPuRide model V602 BS, to BS znači da je za BMW-a od 6 inča ekran. Odavno smo konstatovali da je ekran od 6 inča idealne veličine za ovaj motocikl. Jer sad dole bukvalno vidimo obrtaje. Za niže vozače, oni koji su malo niži, njima neće smetati ni navigacija od 7 inča, sasvim je sve jedno. Ali za oni koji su malo višći, koji ovako višći sede, bolje je ova od 6 inča. I kada hoćeš da pratiš put, držiš dugo ovo levo, 2-3 sekunde, on pređe u mod za navigaciju. Kada znam put, ja volim ovako da držim. Evo, pokazuje mi trenutno 14 stepeni. Nije baš ni toplo, a? Za vožnju motora. Lepo se vidi, preglednost je super. To se toga tiče, nemam zamerke. Evo, mogu da uđem i u ovaj meni gdje su ove informacije, da vidim još koliko kilometara mogu da pređem, još 380, punjenje akumulatora. Rekli smo, uz pomoć SD kartice ima neka fora, ovde umjesto ovog motora bukvalno može da se stavi slika vašeg motora. I evo je planina Kosmaj. Ček da vidim da uđem u ovaj meni gde je ono, evo ga ovde, nadmorska visina, sad ću ući u to. Evo ga, 144 metra. Sad ako budem počeo se penjem na Kosmaj, trebalo bi i ta nadmorska visina da raste. Evo je, blaga uzbrdica i vidi, 150, 160 metara. I ovo je kompas u kom pravcu idete. Nord-East, idem prema severo-istoku. I ovde pokazuje ugao obaranja. Evo sad sam 0,1, evo je krivina. Ali čini mi se da baš to i dalje ovo ugao obaranja ne radi najbolje. Zato što moj motocikl ne podržava to. Moguće na 1250, na 1300 da bi to radilo mnogo bolje. I kada znam put, kada znam koje su krivine, ja volim ovako da držim ovaj meni. To mi je zanimljivo. Može i ovako, pola ekrana bude navigacija, a druga polovina muzike koju slušaš. I pomoću džojstika mogu da uđem da povećam, navigacija mi bude preko celog ekrana. To kada ne znam put. Verujte mi, kada ne znaš put, a voziš po krivinama, mnogo znači navigacioni uređaj. Tačno znaš krivina koliko je oštra. Evo ja sad znam da je ova značajno oštrija krivina nego inače. Prilagodiš brzinu kretanja da možeš bezbedno da prođeš kroz nju. Bez navigacije neka oštra krivina, boga mi, može lepo da te iznenadi, a to ume da bude nezgodno. Eto, otprilike ste videli kako izgleda ovaj navigacioni uređaj. Što se mene tiče, best buy za BMW-a, GS-a, XR-a, RT-a, za sve BMW modele koji imaju ovaj fabrički nosač navigacije i koji imaju ovaj džojstik, naravno. To je to, idemo, vraćamo se lagano u dvorište pa dajemo završnu misao. I eto ljudi, vidjeli ste kako izgleda ovaj navigacioni uređaj od kompanije CarPuRide. Nemam šta posebno da ga hvalim, znači od svih navigacija koje sam imao na testu i na recenziji, ja sam za sebe zadržao baš ovaj navigacioni uređaj. Ako ste gledali neke od mojih prethodnih videa, vidjeli ste da sam u februaru mesecu u zimskom periodu bio u Kaliforniji u Americi i da sam se tamo vozio na motoru i poneo sam baš ovaj navigacioni uređaj i njega sam koristio po Americi, po Kaliforniji bez ikakvih problema. Znači skinuo sam offline mape, doduše ja sam imao internet, uplatio sam sebi internet, ali ko nema internet u inostranstvu slobodno može da skine offline mape i da koristi ovaj navigacioni uređaj bez problema. Kolega je imao navigator 6 na svom motoru i boga mi kad uđeš u grad
Ovaj navigacijni uređaj se bolje pokazivao. Tačno pokazuje gužve, gde su zatvorene ulice i na izlasku iz San Franciska pratio je on mene. Koristili smo moju navigaciju, moje Google mape koje su online i tačno pokazuju gužve u saobraćaju i sve jednosmerne ulice. Pa ove Google mape su u Americi i napravljene. Tako da ako vam treba uređaj za navigaciju, da vas odvede bezbedno od tačke A do tačke B, mislim da je ovaj uređaj čak bolji od onog BMW navigatora. E sad, ako želite neku statistiku, kao što BMW navigator to pruža, provedeno vreme u vožnji, potrošnju goriva, prosječnu brzinu i sve one ostale podatke, BMW navigator je za vas. Ali ako vam je dovoljno samo da se prevezete i da vas navigacija bezbedno odvede na odredište, ovo je pravi uređaj za to. I to bi bilo to što se tiče ovog videa. Uskoro bi trebalo da vam snimim i recenziju o ovoj komunikaciji Ageas X10. Snimali smo komunikaciju Q8, ali sad je na red došla i najnoviji model X10. To će uskoro biti na kanalu. U ovom zimskom periodu dok nisam bio tu, stiglo mi je još par navigacija univerzalnih za sve motore i to treba da snimim sa raznim kamerama i milion kablova koje treba razvlačiti po motoru. Malo me smara sve to snimanje, ali ajde, šta ćeš, moram da ispuštujem ljude kad su mi već poslali, snimit ću recenzije za te navigacije. U opisu ovog videa ostavit ću vam link od kompanije CarPuride gde možete poručiti ovakve navigacione uređaje baš za BMW motocikle. Pa bez obzira da li je od 7 inča ili od 6 inča, sigurno će vas sjajno služiti. Kao i uvek kada poručujete, imat ćete kod za popust. Kod je jednostavno moje ime, Dejan. Tamo gde se poručuje piše kod za popust, ukucate moje ime Dejan i dobit ćete čak 32% popusta. Svuda po internetu kruže ti popusti 25, 30, ali eto, ja sam dobio čak kod za 32% popusta, što verujem se vama će značiti. Otprilike cena ovog uređaja od 7 inča je oko $285, a ovoga od 6 inča $299. Dolar je sad pao, znači to je oko 30.000 dinara ili 250 eura. Do sad smo zaključili da je svakako bolje držati navigacioni uređaj na motociklu nego telefon koji trpi vibracije, kisne, velike temperature, može kamera se ošteti, tako da navigacija za motocikl je prava stvar. Eto, otprilike sam vam rekao sve što sam imao za ovaj navigacioni uređaj. Vi zapratite kanal, početak je marta i ovde lagano kreće sezona. Broj pratilaca na YouTube-u mi se bliži polako na 10.000, pa ćemo za taj lep jubilej da napravimo neku zajedničku vožnju i giveaway. Nekome od vas ću pokloniti baš jednu od ovih univerzalnih navigacija. Zato me zapratite i na Instagramu, tamo ću objavljivati otprilike kada bi bila ta neka zajednička vožnja. To smo radili i za 5.000, a sada ćemo i da ponovimo za 10.000 pratilaca. I to je to što se tiče ovog videa. Do sledećeg viđenja, želim vam sve najbolje i puno bezbednih kilometara. Pa se gledamo, ćao!